Prva poslanica Korinćanima, 6. glava. O parničenju pred mnogobošcima. Sme li ko od vas, kad ima spor s drugim, da ide na sud pred nepravedne, a ne pred svete? Ili zar ne znate da će sveti suditi svetu? I ako ćete vi da sudite svetu, zar niste dostojni da sudite u sasvim malim sporovima? Ne znate li da ćemo mi suditi anđelima, a kamoli u svetovnim stvarima? Ako dakle imate svetovne sporove, postavite za sudije one koji su u crkvi malo cenjeni. Govorim na vašu sramotu. Tako među vama nema ni jednog mudrog koji bi mogao da presudi među svojom braćom. Nego se brat parniči s bratom i to pred nevernicima. Uopšte, i to je već vaša mana što se među sobom parničite. Zašto radije ne pretrpite nepravdu? Zašto radije ne trpite štetu? Nego vi činite nepravdu i štetu i to braći. Ili, zar ne znate da nepravedni neće naslediti carstva Božijeg? Ne zavaravajte se. Ni bludnici, ni idolopoklonici, ni preljubočinci, ni mekušci, ni pederasti, ni kradljivci, ni gramežljivi, ni pijanice, ni opadači, ni razbojnici neće naslediti carstva Božjega. I neki od vas su bili ovakvi, ali ste se oprali i posvetili i opravdali imenom Gospoda našega Isusa Hrista i duhom Boga našega. O bludu. Meni je sve dozvoljeno, ali nije sve na korist. Meni je sve dozvoljeno, ali neću da nešto ovladam ome. Jela su za trbuh, a trbuh za jela. Bog će uništiti i jedno i drugo. Ali telo nije za blud, nego za Gospoda i Gospod za telo. A Bog je vaskrsao Gospoda, pa će vaskrsnuti i nas svojom silom. Zar ne znate da su vaša telesa Hristovi udovi? Hoću li dakle uzeti Hristove udove i učiniti ih udovima bludničnim? Daleko od toga. Ili ne znate da je priljubljeni uz bludnicu jedno telo s njom, jer reče, dvoje će biti jedno telo. Ako se Gospoda drži, jedan je duh s njim. Izbegavajte blud. Svaki greh koji čovjek čini van tela je, a bludnik greši protiv svog sopstvenog tela. Ili zar ne znate da je vaše telo hram Duha Svetoga koji je u vama, koga imate od Boga, te ne pripadate samo sebi? Vi ste naime skupo kupljeni, proslavite dakle Boga svojim telom.